Evo, videli ste, znači da je u Dubrovniku. Evo i ovde, znači u Dubrovniku postoji želja, znači protekcija, izvuko sam se ovaj put, ali ne više. Jesam, jesam, evo vidi se i priložim. Sve najbolje. Svako dobro, adio. Opsa. Sad je već crveno, sad bi već bilo mnogo da se iživljavam. Znači, evo, protekcije malo i u Dubrovniku. Svako dobro i takav razgovor, znači, tako to ja sa policijom razrešavam. Što sam, bre, simpatičan. Evo ga, zeleno. Znači, ne vozim se na crveno. Dubrovnika, Jađo i